I teo sam što kažem za uvod, znači Luka je stvarno veliki deo mog života, od svega ono familijarno, porodično što vi ne vidite iza kamere, do toga na kameri znate da je bio u milion klipova, karijeru koju danas imam je jedan dobar deo zahvaljujući Luki, od toga da je izbio zub u klipovima, da je plakao, smejao se, nema šta nije radio, pravio brutalan sadržaj. Ljudi, treći dan kod Veskita, raspad sistema, znači iz mene cure tečnosti koje nisam znao da mogu da cure na sve rupe i na sve strane. Uglavnom, malo mi je bolje, sad ćemo da izmontiramo klip, još malo se družimo s Veskitom i palimo za žednik. Idemo u Veski. Tamo si se navikao. Sam navikao na ljude. Ljudi, imam jako tužne vesti. Izgleda su moje sluške crkle. Ih vesti ne može spasiti, ne može niko. Ovo me, brate, ne ohrabro, imaš dvoje pokvarenih slušalica ispod. Ima nade. Ima nade? Pa znam, to će biti sve deo mog vloga. A, ljudi, svi kod vešća, dropujte mu vlog, subscribe. Dobar, ovaj vlog, si ću da se ja ti popravio računar. On brču, jer sluški sve, brat. Vešći, znači, jedini satan lik koji je satan kad se nešto pokvari. Ja ću da poludim oko istine. Kaže, vešći, ako se opečeš na prste i uvatiš se zubu, prođi to odmah. Da, sad uhvati jedno jaje, drž ga onako malo u ruci slobodno, jel peče? Peče, brat. Stvar? Da. Stvarne. Ja sam uvijek lizao kao. Ne, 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 to uvatiš i onda ti kao uvati uvijek hladno i onda to sprovede toplotu brzo. Wow. Odlazim sa planete, putujem, putujem, žedniku se radujem. Posle tri dana kod Vesića, dva dana smo bili bolesni, idemo konačno u žednik. Ja moram god se letao za dronom. Stevie, pogledaj kako ovo, kao Windows pozadina, brate, XP. Da. I'm kamen papir makaze, ako pobedim, letim dronom. Kamen papir makaze. Bilis. Znaš kako ću brzo da poletim, znači sad ono... Neš izveći vam se. Oj, jo! Žednik, znam da je zalazak sunca i znam da je silo ispred nas, ali nećemo potrošiti sve kadrove sa dronom danas. Sad dolazi moj omiljen deo vloga. Ljudi, kako sam ja uzeo sebi Switcha, kad god bi Luka došao u goste kod nas, on bi stalno visio na njemu i igrao Zeldu. I onda on kad ode u Beč ne može da nastavi da igra Zeldu, ja sam odlučio. Tamo sam na novogodišnjoj praznici i hteo sam da iznenadim Luku. Međutim, nisam hteo da to bude toliko jednostavno i odlučio sam se da malo začinim iznenađenje. Ako se sećate, pre možda čak i dve godine, zajedno sa cijelom ekipom smo pokušavali da istražujemo ovu tu napuštenu mlekaru. Znate, tu smo snimili već brdo klipova i Luka je bio plakao, tu smo još puno stvari izmontirali, on se bukvalno istraumirao i nije smeo da uđe unutra. Međutim, sada je porasto, sada se mnogo manje boji, ali na kraju svega toga ga čeka jedno iznenađenje koje će popraviti sve, čak i ako se uplaši. Tako da čisto onako malo da začinimo kontent. Čekamo Luku, sad će Goci Luka da dođu i onda se bacamo na istraživanje. Evo stižu i mislim da je Luka spreman za akciju. Znači ja se usta živi dok vi niste došli. Ja su... Tiši ići prvi. Arajmo house tour. Ajde, početak. Dobrodošli u novi house tour ili Airbnb airplane. Kako će ovo montirati, ja ne znam. Ne znam. Nećemo se petati. Ja se pojem ovo mleka da zbojim Luki, ne znam. Ovo je ogromna kanta smeće. Onda nastavljamo. Ja idem prvi. Onda ovdje imamo... Nemoj plaćati, Luka! Nemoj plaćati!
Budala, ej. Luka, Luka, ej. Budala. Jesi dobro? Nisi dobro? Znači, ovdje imamo nekakva. I ovo je... Ne znam što je ovo. Izvoli Luka. Čekaj, da prodišem. Tablet. Tu se gleda YouTube Kids. Pitao sam za pro kontrole. Ja neću ovo. What? Sivi ti je bolje? Da. Ti si daltonac, tebi sve, no? Brav. We them boys. Šta? Ko je sada najbolji brat? Saki. Luka, imaš ozbiljne probleme. Luka se sakrio da uplaši Darije. Ajde, slikaj me da. Ajde, slikaj ću. Evo. Ako to vam ne skonta. Možeš ispod te deke da budeš. Ali a što ako sedne na tebe? Kako bavljeno botnuti sve. Pa brate, slomiš ti vrat. Sad ćemo premkamo Darije. Zvonja kaže pobjedila sam Luku i Luka je otišao. Pobjedila sam Luku i Luka je otišao. Ajde, požuri. Spoiler, ovaj. Tako sedne na tebe, Luka. Pođi se gledati. Gde je Luka? Fina naša. Glupo nisam. Give up on life. Aj stigu da ne mraz. Oh, it's just a prank. I'm gonna ride to the rest. Burac, stigu da ne mraz. Ostije poklone. Gonna take my horse to the old town road. Saki, stigu da ne mraz. Stvari? Da. Stigu da ne mraz. E, ljudi, vidite, to je milo. Gledamo TikTokove, nemoj sada. Aha, onda nećemo s prekidom. Zanima me šta je ovo. Ovaj je najveći poklon, to mora da je moje. O, jeste! Mislim, isto kofer, pun se kiša. Evo prođe. Oh my god. Kofer, on nisam da bi kofer. Znači, Arija, sad... I prirezak, ključevi. Hvala, Deda Mraza. Nice. Soft mask, Elon mask. Ovo ću samo ja da pojedem. Dobro. Otvori. Stavamo se! Ruka me boli. Kad mi upropašite klip, ja ću vam upropašiti život. Znam. Možem da budem u vlogu. Ajde budem u vlogu, ovdje me rad, ništa ne vidim. Ovo bit u vlogu te limon pita. Ajde, jedem limon pita. Ajde. Podrum review. Moram raditi. O, da. You about to die, Luka. Ako padaš bez veze, sam te kupio Nintendo. Dobrodošli u podrum. To je pogrešao podrum. Pogrešao spaj. Ovo nije limon pita. Nema limon pite. Kolač sam počela plakat. Znam koji je recimo omljen kolač. Ok, ja sam sve bisekla, vi. Ceo reda, ne? Žali se. Uvidi ima ruske kape. Ovdje je tvoj. To smo samo zbog tebe pravili, jer ti nisi bio tu kad se pisao spisak kolača i ja sam rekla ti te želiš. Onda ovdje imamo white and black people together, because color doesn't matter. Luka ima problem. Moje drugo ovdje je to. Jeca spava ovdje, overnight challenge, bro. Udario sam glavu zato što pogledajte koje visine, brate, ovo. Ljudi, ako ste nekad vidjeli na Jecinom Instagramu ovo, neobrijedan da te šminkam. To je prvi izdoj, si li nekad šminkala sebe kad nisi obrila brave? Mogu ti lišim koleno? Ako neko želi ovako zadovoljstvo od Luke, samo nek mu uzme Nintendo. Možemo počet? Jeca me šminka. Inače, Jeca izbacila svoj prvi klip na samo kao samo svoj klip na glavnom kanalu gdje je pričao svoje šminci i sad ću ja da ostim kao teaser toga. A zašto žmuriš? Pa bojim se, brate. Zašto žmuriš? Bro, puno materijala ti jeca potroši, imaš velik nuc. Ispreživa, to je to. Kraj. Godos. Jedi, hvala što se gledaš, jedan šminkanje sa jecom i ja trenutno imam suzu na nosu. Ne, što te imam? Au, svočala se mi facu. Kao što možete vidjeti, jedan ujutro. Kao što možete vidjeti, neko se iskrivio na pozdravu. Zašto sam tako loša fora večera? Što je mi u noći smo ludi? Ne! A su dobro šminka, brad. Ajmo. Kube. Ajde. Ne mogu. Zajte čuti jedan fun fact. Reci. Super Mario je napravio Yahoo sajt. Yahoo!
Više ništa nije smiješno. Jesi dobro? Da ja plačem, ja sam rekao 100 puta, tek sada skontaš. Wow. Ove crte je veće od ove crte. Ko neka stara vlada koja ne može da upali, brate. Luka opet plače, brate. Ma joj se, brate, vidi sad drese. Šminkama sa Luka plaču pozitivnije. A smr, brate. Sve pristavno radim, brate. Brate, čujte jedan fun fact. Ja ću popraviti ovaj svet od svih ovih mimstera. Napraviću još boljih mimstera. Oni će biti moje sinovi. Ja ću ih ljubiti. U kosu. Belu kosu. Želim da poližem. Vidim te periferni vidom, razumeš? Što to znači? Učite sa Lukom. Ti baš želiš šamara. I ovo me posljedno ako smo nalazi 100 slojeva ruže, to je tako teško u stvari. Još bukvalno 2 minuta nije ostalo. Bukvalno. Toliko dramiš da to nije normalno. Bravo. O, o, o. Nika bolnija usta. Ovo je hoće, ovo je očajno bukvalno. Užasno je na kraju. Ajo. A si mi podigla lazy gore, brad. Sam da je gotovo, brate, brutalno. A, Luk, ne jed gon, ne grize. Ne grizem. Znači, retko očajna. Ja bi jako volao da ja imam neke mirne klijente, a ne nekog Aleksandra ili nekog Darija. Ja pipnem čačicom na 5 minuta pauza, njima je loše. Znači, ovo je jako loše, u život se neće šminkati i sam želim da skinemo svoje face. Kraj, a možemo li to skinemo? Možemo nas tri da tebe da šminkamo. Nas tri. Jedan čovek. Kako se ovo skida? Znaš ti daj, znam ko sam radio rudnik, brate. Ženo, imam veliki disclaimer, da ja inače ne šminkam ovako loše, ali kad uslovi jednostavno neće da... Kad živi uslovi neće da srađuju, jednostavno ne ide. Kad postoji neki, ono, neka lada sa strane što neće da se upali, ne možeš da upali. Znači, loše mi je, bukvalno. Krajke. Sljedeći put će biti bolje. S nekim drugim. Ti će stupiti s palba.